Tražila sam snagu od Boga, Bog mi posla vetar i oluje, da naučim da sama stojim, da osnažim um i telo svoje. Tražila sam mudrost od Boga, Bog mi posla probleme i muke, što traže pitanja i odgovore, da ih razreše ljudske ruke. Tražila sam bogatstvo od Boga, Bog mi dade razum i pamet, telo da sama stvaram i radim, da kreiram umom svoj svet. Tražila sam od Boga. Tražila sam hrabrost od Boga, Bog posla životne prepreke, da ih sama naučim i savladam, da ukrotim maticu svake reke. Tražila sam ljubav od Boga, Bog mi posla nemoćne ljude, da u njima pronađem samu sebe, da moje srce u njihovom bude. Tražila sam usluge od Boga, Bog mi posla mnoge prilike, da sama pronađem i nacrtam svoga života najbolje slike. Tražila sam od Boga. Shvatila sam na kraju svega da ne dobih ništa od traženog, ali dobih sve što mi treba, nesebično mi sebe dade.